si kako se danas te velike zvezde ne ponašaju kao što su se zvezde nekad ponašale. A to je uslovljeno svime onime o čemu smo, što smo negde i dotakli u razgovoru, a to je da se ustrojstvo sveta postavilo tako i što opet pokazuje onda je neku licemernost same industrije iz koje su oni svi došli. Na kraju dana i svi ti bahati, svi ti punkeri, svi ti došli su iz industrije kapitalizma. Jer mi smo za te albume saznali zahvaljujući zahvaljujući tržištima koja su postojala. Ne, nismo zahvaljujući njima koji su pjevali, nego onima koji su to prodavali. Tako je, zahvaljujući to. I onda su se okolnosti promenile, svet se promenio, i sada su svi postali Joe Bideni, što kažeš ti, i u rukavicama, zato što u suprotnom nemaju karijere. U suprotnom se desi ono cancel, da u suprotnom priča, se desi... Priča Liam Gallagher, to je stvarno intervju, A koji? Kaže, sad... Jel znaš koji konkretan intervju ili... Ima, ne znam kako se zove sad točno, ali on sad... Kaže, novi ili stariji? Kaže, trčim ja nedavno. Nedavno intervju. On to govori, trčim ja nedavno. Ču trči. Liam Gallagher trči, to je već nešto ne u redu. I kaže, i vidim neki klinci tamo imaju, on trči u 6 ujutru. A klinci su na afteru. I sad klinci su pojeli bombone, već sve, znaš, šta se sve radi. I kaže, ovako im oči, i gledaju mene kako trči i pored govori, jebote onog šupka iz Oezisa. Da. Kao onog šupka iz Oezisa jebote. Znaš, kao on, šta ću ja, jebi ga, ja sam šupak iz Oezisa i gotovo. Gotovo. Gotovo, bre. On trči u 6 ujutru, ovi se drugiraju. Da, prošlo je vreme. Da, njegovo vreme je prošlo, došlo njihovo i to je to. I to je to, on je sad šupak iz Oezisa i on mora trči u 6 ujutru da bi ostao jole zdrav. Znaš, ali oni kontaju, oni njega gledaju kao halucinaciju, da li je sad to uopće normalno da je ovaj trči tuda pored. Pritom je u tom stanju u kojem jeste. Da. Znaš, nakon svega šta je radio u životu i, to se... I sad ti njega kad pitaš, i on je poslije, kaže, ja ne znam jesam li ja vlastita halucinacija ili šta se događa. A to jeste dobro pitanje, to jeste dobro pitanje, jer nekada se život namesti tako da je zaista ne samo teško poverovati u stvarnost onoga što se događa, nego te uznemiri toliko da destabilizuje i ono u što si bio uveren do tog trenutka. Sve polako, kao domino efekat jedan. Ako je ovo stvarno, onda bilo šta može da bude stvarno. Ako bilo šta može da bude stvarno, kako da znamo da je išta od svega toga stvarno? Ja ste jedan od onih gostiju koji pokušava da izbjegne odgovor na pitanje. Nema problema uopšte. Nisu ovo ni užu, ni samo pitanja. Nekada su samo komentari i zaključici. Pa da, ja ni jednu knjigu nisam napisao ko odgovore. Ja sam svaku knjigu napisao ko pitanje. Pominjali smo to. To je, kako bi ti rekao, sad ovo što si me pitao, opet se vraćamo na onaj moment ustajanja, opet se vraćamo, stalno se vraćamo u te stvari, u jednom trenutku imate, moramo ustati. Ali kako znamo da je stvarno ono što tvrdimo da je stvarno? Razumeš? Zato što jedno je kada ti sada... Dobro, ti studirao književnost. Da. Dobro, tebi je jasno da istina i stvarnost nisu iste stvari. Apsolutno. Apsolutno. Znači, nekad je laž koju je neko izgovorio veća istina od ono što se događa konkretno, ne mora biti istina. Istina je ono što mi govorimo. Što mi možemo oko toga da zaključimo. Tako je. Jer razlika je, ono što mene najviše fascinira u odnosu istini i laži je u tome što istina ne mora da bude verovatna. Laž mora. I to je... I to je. Ti sad,
nekom je kad ispriješao, znaš, to je ti ono Džeme Bjedića, čaršijski banalizator. Da, čaršijski banalizator. Znači, u Mostaru svi lažu, znači, nema Boga, ono, znači, kad ti dobar dan kaže, ti pogledaj, noć je vjerojatno. Da. Vjerojatno je noć, vjerujem. Ozbiljno, stvarno, ljudi vole lagati za to, jer, znaš, stvaraju konfabulacije. Mm. Stvaraju ono, i ti jebi ga iste istine, nikad nećeš izići. Mm. Da, iz istine o laganju. Da, da, znaš, a to me to nije laž, jebote, ja znam da je ta laž istina. Mm. Ja znam sve što o meni sad tu izmaslo, sve to, znaš, sve mi možemo ovako samo da kažemo, ali, znaš, ljudi se doveli u zonu i oni su tu negdje, šta sad? Mm. Da, da, da. Ali sad kad smo već kod Mostara... Ti mene dovodiš u zonu, ja tebe, znaš, ono, to su te stvari. Ali stvar u tome što postoje ti ljudi, tako kada, ajde sad to, laganje je možda teška reč, ali, znaš, kada kreiraju jednu vrstu stvarnosti, oni je kreiraju zato što u njoj žele da žive. Pa, i onda u njoj i obitavaju. I za njih pa ta stvarnost koju su kreirali postaje istina. Bila ona, ono, hagiografski tačna ili ne. Znaš, ali... Bili smo nedavno kod onaj, znači pritome bio je to jedan od onih dana kad sam ja htio da živim kao trijezan čovjek, kao, znaš, kao potpuni civil. Ono. Mm-hmm. I ustao se... Znači jedna i, od odlika civila da je trijezan. Da je trijezan. Okay. I sad krenem te ja, a pritome trebam samo prići preko puta, znaš, krenem. I kao ništa, ajde, sad slušam ja razne stvari, ljudi mi neki pričaju nešto, pa smo mi hodali negdje, pa smo jeli nešto, pa bla, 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 i završimo preko puta mog sokaka kod čuvenog AG Šemrda u klubu Bohemi. Tako se zove klub. I sad mi tu sjedimo, ležimo, da se razumije, znači, nema niko veze s mozgom, ono, u tri popodne, potpuni raspad. I ulazi Čikagoran i govori i kaže, došao sam ako Gage, nešto sam se s njim trebao dogovoriti, a ja govorim, sačka, je li to ono što smo ga izmislili? A Gaga sjedi iza mene, ovako. Znači, nismo ga izmislili, on stvarno postoji čovjek. Ali smo ga mi izmislili zato što nama treba. Da, da. Razumiješ? To su te stvari, on nama treba, znaš, ne trebam ja njemu, nego ovo nama.